kvalifikacijni mečevima ovog vikenda počeo je teniski turnir iz ITF serije Pirot Open 2023. godine. Reč je izuzetno jakom turniru gde će teniseri pokušati da osvoje važne bodove za probaj na ITP listi. $15.000 nagradni fond za dve konkurencije, odnosno konkurenciju u singlu i dublu, muški turnir i prvi dobija 15 bodova. Sam turnir organizuju Teniska akademija Todorović, Teniski savez Srbije, Sportski centar i naravno sam grad Pirot. Što se tiče pomoći, takođe tu moram da spomenem prijatelje kluba, odnosno sponzore koji su dali svoj doprinos u određenim aspektima da bi mogli da ovaj turnir realizujemo na najbolji mogući način. Kao i prethodne dve godine, učestvuju teniseri iz više od 20 zemalja sveta. Da, imamo sigurno kao i obično iz preko 20 zemalja igrače. Imamo i Japance, Australijance, Rusi su tu takođe i Ukrajinci, ne znam, Makedonija, Italijani su tu, imamo Francuze. Tako da mnogo kultura, da kažem, na jednom mestu i različitih karaktera. Glavni turnir počinje sutra. Tu smo tokom celog dana, praktično, sve do četvrtka. Će se igrati od ujutru od 9:30 pa do popodne nekad, do 18 sati recimo, koliko je juče trajao program. A kasnije finale, veliko finale je zakazano za nedelju u 11 sati. Prva dva izdanja ovog turnira bila su spektakularna, nedostajalo je malo više publike. Sada je uređena i tribina na teniskim terenima kraj Keja, pa pozivamo sve Piroćance da posete turnir i uživaju u sjajnom tenisu sve do nedelje.